Otkako je Igra sudbine počela da se emituje na prvoj televiziji, postala je vaša omiljena domaća serija koju ne propuštate. Glavne junake svi doživljavamo kao svoje i pomno pratimo sve zaplete, rasplete, pa ponovne zaplete u njihovim životima. I tako smo stigli do broja 700. 700 epizoda, verovali ili ne. I povodom 700. epizode serije Igre sudbine sa nama su danas glumice Sandra Bugarski i Dragana Mićalović. Dobro jutro, a imate i pojačanje. Imamo i pojačanje. Zdravo. Zdravo. Dobro došli. Stefan. Pa ćemo da pređemo ovde pa da nas vide lepo da kolegama. Izvolite, gospodine, tražite mesto gde vam je zgodno. Dobro, kako ide? Dobro nego šta. Dođi ovde, kolega. Napravi Sandra. Evo nas. Ne, ne. Pa ćemo da prvo kažemo ko nam je pojačanje danas još. Pa ovo je sinčina moja, koga ja zovem. Akica. Televizijski sin. Tako je, televizijski sin. Kako ti zove mama? Jeli? Kako ti se zove mama? Priznaj. Reži otvoreno. Kako ti zove mama? Ko ti je mama? Ko ti je mama? Svi smo sve pomešali. Malo se mešamo. Kako ti će zove mama? Neće, sad se pravi važan. Sad je gada, sad je tebi gada. Glavna zvezda pravi se važan. Opustit će se malo. Dakle, 700 epizoda Igre sudbine i dalje obarate sve rekorde gledanosti, pa ajde, kako je to moguće? U čemu je tajna? Pa nema tu tajne, tu se radi pošteno, tu se radi kvalitetno. To je ono što je bitno. 700 epizoda je valjda izašla iz toga. Mi volimo to da radimo i nekako smo se svi srodili i živimo sa tim likovima i družimo se toliko godina. A živite jedni sa drugima na neki način. Pa da, eto to. Provodite sate i sate, dane i dane na setu. I meseci, meseci. I godine i godine. I godine i godine. I dođe smo do 700. epizode, a da ni ne znamo kad. Zapravo, mi smo snimili i više. E smo došli do 800. Nismo. Nemam pojma. Ali dosta smo još snimili, idemo... Je li brzo prošlo, eto tih, eto, 700, 800? Je li vam delo sada kad se okrenete da je... Sve brzo prošlo ili da je brzo? Kako kaže jedan stari čovek za svoj život koji je na izmaku? Kao da sam ušao na ova i izašao na ona vrata. Jeste, ja sam baš pre neki dani nešto smo komentarisali koliko je prošlo godina. Koliko to imamo? Već 4? Od 9.10.2019. Datum koji se čita i sa ove i sa one strane. Da, uskoro. Zato sam zapamtila. Da, molim. Evo, oko nam je ispalo. Da vi šta se desilo sad. Ajmo kući. Naći ćemo. Nemoj da brineš, naći ćemo. Naći ćemo oko. I za sve ovo vreme, je li se atmosfera menjala na snimanjima? Je li isti i dalje? Ne, uvek smo veseli i raspoloženi. To je li istinu govorim? I divno se družimo, da. I to je nekad ljudima, pošto mi to vrlo često na društvenim mrežama i objavljamo ta naša jutra, pogotovo histerična, i uglavnom to sredina i kraj snimanja tog dana. Zaista, pa tu sam ga negde videla. Ne, ne, samo ti priči mi tražim. Naći ćemo. Tu sam negde videla oko. Priči, priči. Tako da, zaista jeste, zato što smo mi toliko počeli da osjećamo jedni druge i da prepoznajemo kad je ko u kojoj fazi, da se vrlo često dešava da iz nekih tužnih trenutaka vadimo jedne druge bez ikakvog, sad to treba da uradim, nego je to... Više se ne zna ko šta glumi, koju životinju na setu, samo da pomogne. I možete da pomognete jedni drugim u nekim situacijama. Da, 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 uvek smo tu jedni za druge, to je živa istina, ali ovo je kolektivni rad, nema, zavisimo jedni od drugih. Da, i malo čas sam rekla da je publici nama koji vas gledamo sve proletelo, toliko je zapleta, raspleta, pa ponovnih zapleta, da nekako, eto, tek tako stigu smo do te 700. epizode. Da li se i vi iznenadite? Nenadite kada vidite šta vam je sve u scenariju i šta vam se sve sprema. Pa da, kako da ne, hoćeš ti da kažeš? Pa možemo i zajedno, mislim, nekako to sam malo potrebno da se... Evo drugo. Hvala. Izvinite, ovde sa očima imamo prvo. Malo pre smo i pričali očima, tako da je to nastavak priča. Lepimo pticu već pola sata.
nekako počeli smo, toliko smo se saživeli sa tim likovima da smo mi privatno počeli da ih branimo. I neretko se dešava da nam stigne scenariju i nešto se meni privatno ili nekom od glumca ne dopadne šta su napisali za tog lika i kao, ne, on nije takav, ona nije takva, ja ne želim to tako da odigram. I tu zaista bude onako, držimo se i Milanu Karadžiću koji je to, njemu je to jako duhovito i smešno i non stop, on naravno kreće namerno da nas još više provocira. Vjerovatno ga to inspiriše. Naravno, da. Ali se mi onako vrlo se svi borimo za naše likove i ne damo. Pa evo ja, sad je došao na red ovaj razvod Pančete Tiće. Evo to je, mogu da kažem, zato što to sad ide polako u emitovanje. Ma kako, pa ja sam prvo što sam uradila, zavrljačila onaj scenarij i bacila. Ne, čekaj, ovo ne bi. Ovo se ne bi desilo, oni imaju stabil, pa treba da bude primer za jedan dobar, uspešan brak. Pa zašto su mi ovo napisali? Pa onda polako, ajde da vidimo kako bismo to mogli. Eto, tako mi. Proplakala sam suze pršte na sve strane. Ali postavljam da je onda to za vas još i glumački izazov, jer onda treba izneti nešto što ti se ne sviđa i što ne bi. Nemaš izbora. To ti je što ti je. Izvoli pravda. Da, izvoli pravda. I eto, rekli ste da ste se vi saživali sa tim likovima, ali publika sigurno jeste. I kao i sa svim što vole neku seriju film da gledaju i nekako kao da počnu da žive takođe te uloge, te likove. Jel imate situacije da vas sreću ljudi i gledoci koji stanu pa pričaju sa vama kao da ste lik i serija, a ne glumci koji... Tako da ne, budu vrlo razočarani kad otkriju da, na primjer, ja nisam agresivna, da nisam na taj način ovako oštra žena. Baš ih razočaram. Ušli smo u narod. Da, ušli smo u narod. Da, mene više mi isključivo zovu Una na ulici. Ime kao moje ime. Prekrstili su. Da, deci nije jasno da ja nisam Una. Njima uglavnom nije jasno da sam Una. Ali lepo je, mislim, eto i taj neki način da su ljudi i želeli da se mi vratimo u seriju je zapravo dokaz da ipak su zavoleli sve te likove i saživeli se sa njime. Saživeli se, definitivno. Mali glumac, pošto si se sad oslobodio i šetkaš ovde po studiju, hoćeš da nam kažeš kako je to biti zvezda u tim godinama? Kako je nama na snimanju? Jel se dobro zabavljamo? Da, nam super. Da, on je... Mi imamo običaj da kažemo najbolji glumac serije. Strašno saradljiva. Ja slušam na snimanju. Takav dar ima ovo malo biće da ne možete da pretpostavite. I divanje, i poslušanje, i toliko nam je inspirativno, toliko nama onako pomaže, jer uglavnom sa decom je zaista teško. Sve kolege nas pitaju kako vam, je li vam teško? Nikako da nam se desi da snimamo, da nam dovedu neko dete koje prosto, deca su... Njima je teško objasniti, njemu je teško objasniti. Sad trebaš da zoveš ovu tetu mama. Ipak i on ima tri nešto godine. Mislim, veliki je on dečak. Ne njemu. Da, ali on je toliko sve sluša, sve što mu kažeš on hoće. Čak i vrlo često nas onako u nekoj sceni, onako nas gleda. I sad mi sad čekamo da nam kaže mama i tata. A on nas gleda, pa sad da ću da vam kažem, a? I onda na kraju kaže... Stevo! Ponovo! Da, iz početka. Dobro, to doprinese atmosferi, sigurno. Kako ne, fantastično. Ono što sam hteo da vas pitam, ljudi nisu ni svesni možda koliko je kroz sve te epizode, kroz sve to što je Anđela rekla, i zaplete i rasplete, teško ispratiti razvijenje likova. I vi ste rekli da vam se nekad ne svidi neka epizoda kako je napisana ili nešto drugačije. Koliko, nismo svesni zaista koliko je teško da vi ispratite taj razvoj lika. A nema, to ti se biće buni zato što smo već toliko godina u tome, pa mi mislimo da smo nadirodili iroda. Mislim, pa ne, nije tako, ne ide, nije to taj red, scenaristi pišu, a mi pravdamo. Ali da smo se srodili, jesmo. I da su oni postali neke naše ličnosti, ima i toga, ne mogu da kažem da nema. Nije baš... Ko što me zezda sin pa kaže, pa to ti je alter ego. Jeste, jeste na neki način. Netačno, ali ovaj... Rekli ste da ste snimili do 800-te možda, ali svakako više nego što mi gledamo, tako da znate šta će se dešavati. I znam da ne smete da otkrivate, ali hajde nam bar reci koji će nas lik onako u narednim epizodama posebno iznenaditi.
Koji lik? Ćuti. Ćuti. A znači, koliko može malo da se nešto, da se ne oda puno, ali opet mali tiz, što mi kažemo nešto. I tako, a vi kakate? Evo, odlično, baš ne zanima šta možemo da saznamo nešto iz narednih epizoda, iz 700. Vidi, svega će biti, svega će biti. Biće i nekih novih likova koji će onako da zabivere celu priču i da ubace neku svežinu, ali se i sa svima nama dešava ono što ne možete ni da zamislite, desit će se. Znači, ništa više. Šta sad Pančeta i Tića, definitivno će se razvesti. Ja, ne, mi ne želimo. Rekla ta mama posla. Cijela ekipa se buni. Zašto ti ovo piše? Bilo neko jutro. Ne, čitala sam scenariju, kaže ga, uopšte ne znam šta ovo znači. Ovo se ne piše, pravite se, ljudi, da nema toga. Rano jutro otima se iz čoveka. Spremate za proslavu večeras. Da, idemo na proslavu večeras. Mada neki radimo do kraja. Da. I danas snimanje. U svakom slučaju nešto što vredi proslaviti. Ali ćemo proslaviti, obeležiti u svakom slučaju. Svakako će gledalci imati priliku, naša ekipa je tu svakako da isprati tu proslavu. A mi sutra gledamo izveštaj u okviru našeg jutra. Tako je. Očekujte, ne očekujem. Čak i na žurci. Da, to ste nam više puta pokazali kroz seriju. Da. Hvala mnogo što ste danas bili sa nama i razgovarali o ovoj seriji. Hvala vama. Da pratite svakako. Hvala vama što ste nas zvali, hvala vama što nas gledate i budite sa nama, bit će svega. Svakako. Šampione i tebe da gledaju, je li tako? Nego kako? Naravno. Evo ga, hvala i tebi što si. Evo ga, šarm u krupnom planu. Odličan način da sa nama odjeviš sada emisiju. Tako je. Kaži kraj, sviraj kraj. Kaži kraj, akcija. Kaži hvala na pažnji. Hoćemo akcija? Ne bi rekao. Akcija? Da, on je za kraj, on je za akcija. Ja ne znam kako njega terate da glumi, meni ništa nije. Podmičujemo ga. Hvala vam još jednom mnogo što ste gledali. Hvala ljudi.